Predsednik mesne zajednice Petrovac Jovica Đorđević ima 70 godina. U svom životnom veku ne pamti nevreme kakvo je juče u večernjim satima zahvatilo njegovo selo i za 20 minuta uništilo kompletan trud meštana u ovoj poljoprivrednoj sezoni. Stradali su i objekti, oštećena niskonaponska mreža. Pa ja sam već 70 godina, ja ne pamtim za te godine da je bilo ovako loše nevreme, takav velika oluja, praćena gradom, grmljavinom i čupanjem iz stabala i sve. Znači, ja uopšte ne pamtim. Apelujem na gradsku samoupravu da formiraju komisije koje mogu da izađu, jer je uništena kompletna cela letina, kukuruz, pšenica, vinogradi, voćnjaci, bašte, sve što je moglo, sve je uništeno. Da ne kažem 100%, ali 90% sigurno je uništeno. Porodici Petrović uništen je voćnjak i bašta. Vetar je nosio crepove sa krova. Možda jedno 20 minuta trajalo i odnese sve i gotovo. I vetar, i kiša, i grad, i auto pokrivamo tamo da ne izlobi. Od Željka iz Novog Pazova. Crepove. I crepove, ne, ene gleda, ene na letnjovik. Bašta je polegla skroz, vidim 5-6 šljiva, više ih nema. Nema, pa te izlomila. Šta je to je? Mora da se živi. Sad vam preostaje samo da čistite ovaj voćnjak. Ništa, sad samo da režemo. Da izrežemo za drva. I to je. Borisav i Divna Ilić imaju i manje iznad sela Petrovac. Registrovali su i poljoprivredno gazdinstvo. Čitav njihov ovogodišnji rad i trud je pao u vodu za svega 20 minuta. Uništeno je da nema ništa više. 8000 korena imam papriku, 500 korena paradajz, 500 korena praziluk. Vinograd ima 25 ara, 1700 điže. I luk i krompir, znači nema ništa. Pasulj 20 ara, sve je uništeno. Iznosili ste ovde vodu? Pa vodu sa cisternu, svaki treći dan. Drugi, treći dan po 4, po 5 cisterne isterujemo. Nemamo vodu sa traktor. 2.500 kila je cisterna. Veštačko đubrivo. Pa veštačko đubrivo 2.5 džaka, 3 sam već potrošila. 4 puta sam ga kopala, plevila, od mart mesec sam počela do sad, svaki dan smo tu. I na kraj sad više nemamo ništa. Duhomir Jovanović je raketaš u protivgradnoj stanici Petrovac. Pokušao je pravovremeno da rasturi gradonosne oblake, ali nije imao dovoljno municije. Trajalo je negde oko 5-10 minuta. Ali je bio jak grad, jaka kiša, jaka oluja, olujni vetrovi. Koliko ste raketa ispalili, imate li dovoljno municije? Dve rakete smo ispalili, dovoljno municije nemamo, daju nam samo po 2-3 komada i nemaš čime da radiš. Jedno mi je ostalo i eto to. Juče po nakvom nevremenu vi ste bili hrabri za skromnu nadoknadu, treba imati srce za to. Samo da znate, pa šta da radim? Obaveza je obaveza, ja sam ozbiljno to shvatio i dejstvujem samo kad mi dođe komanda. Na licu mesta uverili smo se da je šteta ogromna. Nažalost, retko ko je osigurao svoje useve, tako da će teško nadoknaditi štetu. Zbog jučerašnje oluje u prekidu je bila i niskonaponska mreža prema selima Držina, Petrovac, Vojnegovac. Prema poslednjim informacijama koji smo dobili iz elektrodistribucije Pirot, meštani Petrovca i Držine struju su dobili oko podneva. U Vojnegovcu je oboren stub, tako da će kvar biti otklonjen do kraja dana.